Ko šta radi od poznatih u carstvu noći? Saznajte u novom paparacu Lutajuće kamere. Muharem Hadrović, ljubavne igrarije. Kad nema Drage, draga mu je konobarica. Muharem i Isak Šabanović, prijateljstvo jako kao kuća. Majstorske muke, što više babica, to kilavija mečkica. Zajedno su jači, ne plaše se ni mraka, ni budžaka. Urbani seljak i svršeni kamiondžija, Nenad Jezdić. Bogdan Diklić, Omikron trči počasni krug. Novi paparaco Lutajuće kamere, nova šansa da nabacite osmeh od uva do uva. Da je raditi paparaco lako, radio bi ga svako. Sneg, kiša, žega, čemer i jad, ništa nas ne može sprečiti da skoknem do grada. Kolega mi je danas malo koronaran, pa nije zao društvo, oborila ga temperatura u krevet. Inače, devojka mu se zove temperatura. I tako sam danas sam u potrazi za poznatima koji nam se baš zbog vremenskih neprilika tada najmanje nadaju. Dobro nam došli u novi paparaco Lutajuće kamere, a u njemu prva paparaco žrtva. Šalo na stranu, ovde smo zbog jedne nove kvalitetne mlade zvezde granda, Muharema Hadrovića. Muharem nam dolazi iz mesta Olovo, tako da nas ne treba čuditi što misli da je jači od vremena i od supermena i što po ovoj zimoći može da se švrćka sa košuljicom i tankom jahnicom. Ako svi u Olovu ovako podnose hladnoću, očekujemo da na sledećem popisu bude i par hiljada pingvina. Možda je u tom Olovu takva klima da je Beograd za Olovčane klimatski kao Dubai, ali proverit ćemo ipak da li je to glavni razlog ovakve Muharemove izdržljivosti. Možda je klima, a možda je jednostavno lud. Sad, možda jeste lud, ali je ekonomičan, ko da baca pare na suvišnu modnu galanteriju. Kako god, sad je fino zaseo u restoran i neće mu više biti zima. Sem ako se smrzne od muke kad vidi da je čaj 500 dinara ko da ga prave od ceđenog zlata. Kako god, ostaje pitanje šta će u restoranu sam. Ali kad si pozna, to traje par sekundi jer u Muharemovom slučaju odmah dođe neka napredna i nazadna da se raspita kako održava bradicu. Treba li mu pomoć oko održavanja, masaža, kreveta, demontaža i slično. A kad je shvatio da naleto na udavaču, brzo je izašao napolje. A ubrzo smo shvatili da nije utekao zbog navalentnosti napredno-nazadne, već zbog ljubomore njegove devojke koju je očekivao svakog trenutka. Stoga je rešio da je opet bolje da se smrzne nego da ga voljena nađe nasmejanog pored druge. Devojko, budi sigurna, voli on tebe, između ostalih. A vidi ga sad miran ko bubica. Mico, kuco, maco, dušo, srce moje lepo, a malo pre samo što nije drugu ščepo. Vidi kakva konobarica, jadničak sme samo da je pita za cene, ništa broj telefona, brushaltera. Ali ima i tu fora, pitaš je za cenu, krišom namigneš i ona ti kaže čaj je 063 dinara, kafa 256, sladoled 579 dinara. I da, uopšte ne bi bilo sumljivo. Ma kakvi, vidimo žensku kolike oči ima, snima i mozak u 4K rezoluciji, pa čik ima i grešne misli. Joj, neće valjda ko većina mladeži da sede u kafiću i da kuckaju telefonima. Gde je ona bliskost ko nekada, razmena emocija, razmena energije, pa razmena štipkanja, razmena pljuvačke. Opa, mlado je hladno, živela zima. Ma ne sumnjam ja u Muharema, on možda jeste mlad, ali očigledno učio stare ljubavničke škole, dovoljno je samo da je pogleda, ona dolazi. Bezbednosti radi, nadamo se da to ne važi i za konobaricu. Ako je ovo prvi sastanak, osjećam da mu sad pokazuje fotke uz prigodan tekst. Ovo mi je tata kad je trenirao boks, a ovo kad je trenirao karate. Ova sa oklagijom i setom oštrih noževa mi je mama. Divna žena, samo ponekad neurozna. I nema više one Muharemove inicijative. Krk u brk, sve se nešto prenemaže. Ajde, privaćaj je bre, ne brukaj se, pa nisi u biblioteki. To je taj kontranapad, Messi da mu pozavidi, samo da ne pretera sa Jagodinka Simonović stajlom. Šta ti kad se zaljubiš, ni čaj ti nije bljutav, pravi papučar u najavi.
izgleda jedan od onih finih mladića koji voli na tenane da opipa situaciju. Mora da se konobarica zove situacija. Jeste da voli malo da oči juka i sa ženskim osobljem, ali je dobar momak, pravi džentlmen, pa ispraće damu do toaleta. Sve po zavodničkom PS-u, školski primer kvalitetnog osvajanja ženskih srcadi. Alal vera majstoru. Jedini način da ostane koliko toliko veren je da se raspriča telefonom dok okolo vrvi od piletine. Samo je problem što svoje zavodničko majstorstvo ne može da obuzda, pa čim vidi devojci leđa, odmah baca pogled po okolini u potrazi za lepim donjim leđima. Razgovarao telefonom ili ne i dok kažeš mu harem, evo jedne doleće. Sitna ali dinamitna, ali Muharem očito nije izbirljiv tip, ali to ćemo da vidimo kad se mlada vrati, da li će da izabere aperkat, direkt ili kroše, ili ni tu neće birati, tačnije neće imati vremena da bira. A evo vraća se i mlada, sad će biti ono draga, nije to što misliš, deli svoj broj telefona jer je dosadno. Boga mi, devojka mu za sada ima dobre živce, ali vidjet ćemo na kraju, a možda i čuti neki kršilom. Kad si zaljubljen, glava ti je na 7. nebu, uvek nešto zaboraviš. Dobro, kišobran nije toliko važan, koliko je važno da je s vremena na vreme kažeš volim te, a to je 6 puta u minuti, minimum. Jer ako kreneš da malo mucaš, bit će znala sam da me više ne voliš. Očito idu da nađu neko društvo, ali to i uporna kiša ih ne sprečava da nam pokažu neke lepe, emotivne, ljubavne igrarije. Kakav je to frajer, posle par piva bi mene smuo. Sad onaj uvek zanimljivi deo paparaca sa podnaslovom Upoznaj svaku drugu banderu kad isparkiravaš da bi ih više voleo. Ali za Muharema to ne važi. Očigledno se već ošemio što se tiče beogradskih gužvi i parkiranja na knap. A ošemio se i u najvažnija pravila beogradske vožnje, kao na primer obavezno kuckanje poruka dok voziš. Vreme nam ne ide u priloga, ni Muharem koji očito nije upoznat da je izmišljena i kočnica. Ali ipak usporava kod ležećeg policajca. Muharem je poznat kao duhovit dečko, pa i sa Grand Žirem ulazi u zanimljive prepirke. Jednom se razvila tema ljubavi kad mu je Karleuša rekla da sam tvoja devojka, ti u kuću ne bi više ušao. A s obzirom koliko Jelena troši, da je njegova devojka samo na dan, kuću više ne bi ni imao. Sve bi morao da proda radi par tangi i cipelica. Dobro vozi, vidi se da je završio srednju saobraćajnu školu u Tuzli, ali to ne važi u Beogradu, brale. Koliko se ovde juri, samo pilotska i ona Formula 1 škola se pikaju. Srećom postoje ovi semafori da olade malo mlade, lude glave. Doduše imaju ovakvi semafore koji više izazivaju nervozu nego što lade glave. Ali ovaj drži crveno, zbog ovakvih semafora poželjno imati pelene, zlu ne trebalo. Nadam se da neće u Novi Sad, jer dok stignemo tamo, Nata Bekvalac se već razvela od onoga što se juče s njim uvala. Neće ni do Tošinog bunara, dobro, studentski dom, studentkinje, ovo, ono, a on sa devojkom, znači ne ide ni tamo. Muharem i Isak Šabanović, prijateljstvo jako kao kuća. Majstorske muke, što više babica, to kilavija mečkica. Zajedno su jači, ne plaše se ni mraka, ni budžaka. Urbani seljak i svršeni kamiondžija, Nenad Jezdić. Bogdan Diklić, Omikron trči počasni krug. I konačno se zaustavio, ali nije kako smo očekivali ispred svog stana ili nekog hotela, s obzirom da je sa devojkom, nego ispred automehaničarske radnje. Sunce ti možda je toliko vatreno u seksu da je razvalio zadnji trap, pa sad mora na pregled. Srećom po nju nije, a srećom po nas doveo nas je pravo do još jedne velike zvezde granda, Isaka Šabanovića, koji je došao da popravi svoju mašinu za osvajanje devojaka. Šarm je šarm, ali novi Audi je novi Audi. Evo
dokaza da jaka prijateljstva mogu da opstanu i u estradnim vodama. Muharem i Isak su se družili sve vreme takmičenja i očigledno je to prijateljstvo za sva vremena. Zvezde Granda kao nekad vojska bre, tamo su stekli druga do groba i hroničnu upalu zgloba, suvenir na pipačke i štipačke dane. Ali, pošto će ovo gledati Muharemova devojka, izvinjavam se drugarice i gospođice, to je radio samo Isak. Nikad nisam vidio Isaka ovako ozbiljnog, mora da je neki žestok kvar. Pa svetla rade, vrata rade, Jorović rade, a kako Švabo da napravi, a da se pokvari? Svak svoj majstor Švabo da napravi, a mi Balkanci da pokvarimo. Naravno, sem ako ga baba vozi. Šta je bravo, urgentni centar ili automehaničarska radnja? Ceo konzil oko jednog auta. S obzirom na ono što više babica kilavija beba, vidim ja da će Isak da fasuje bicikle. Kad počnu, ko ti ovo radio? Pa što ideš u krivinu kad znaš da mu škodi? Za srpske puteve si trebao da staviš gusenice umjesto točkova i sad se još nešto buniš. Ulje nije menjano još od kad je Pink imao dobar program. Au, onda ti je baš zapušteno. Za razliku od Muharema, Isak svoje ženske skriva ko Siniša Mali diplomu. Pametno, zato ide u lov po mrklom mraku. Nema šanse da ga uhvatiš, samo će jednog dana biti ženim se. A dok Isak čačka auto, Muharem radije čačka svoju devojčicu. Muharem je stavio na kanal da vidiš da li je sve okej, pa je posle ženi. Ma nisam znao da Isak voli ovoliko kola i čočeke, ali truba mu da prizna jer je roker. Iako važi za smrt za sve što nosi suknju, a ne zove se Božo Vrećo, Isak baš i nije taktičan što se muvanja žena tiče. Da, kaže da najčešće startuje ženske sa mala što ti je, nisi ka na Instagramu. Dokaz da je džaba imati dobre kočnice na audiju, a ako još bolje nemaš kočnice na jeziku. Isak je rešio da preuzme stvar u svoje ruke. Deco, ne gledajte, mada ne mislim na tu stvar nego na motor. Odmaknimo se na bezbedno rastojanje. Lele, ne znaju ni da otvore, ali bolje da ne znaju, jer ako dođu do motora, bit će viška delova. Biće, šta ono curi, ma neko crevo, pa otkini ga. Eto sad ne curi, da, ne curi, sad šiklja. Kako su krenuli ovi majstori, mogu da poprave samo raspoloženje kad naprave vatromet iz motora. Srećom odustaše. Isače, plati im da ti ga ne diraju, isplati se. Prodaj ti to dok je vreme, vidiš da i Audi ume da naudi. Dok mnogim pevačima koji ostavljaju traga kod žena bacio mede, kuce i raznorazne igračkice, Isak je izrazio želju da njegova publika brzo to preraste i da krene sa bacanjem brushaltera. Muharemu i mlado je već dozlo gradilo da slušaju majstorske priče. Pa idite kod lovaca, čak ćete i tamo čuti malo istine. Srećom, Isakova kola su u voznom stanju, te su se spasili od majstor kvariša. Doviđenja, dođite nam opet. Do koliko radite? Do 9. Odlično, dolazimo u 10. Opa, migavac, vidi se da nisu iz Beograda. Pre ćemo dočekati uključenje Đilasa na TV Pinku, nego vaše uključenje na taj put. Na kraju su se ipak stvorili uslovi za prolazak, to jest Isaku je puko živac i umalo da ostane bez zadnjeg dela. Muharemu želimo slobodnu raskrsnicu uz pesmu Dugo te dugo očekujem. Montažer uspori eno milicije. Znači, dragi gledalci, nije dozvoljeno da se pije dok voziš. Bolje parkirati, gucnuti, pa onda nastaviti dalje. Ali znate da je Muharemu jednom dok je vozio izletela divlja svinja i pitali ljudi, je li bilo štete? Jeste, svinja pobegla. Nego simpatična mu devojčica, a Muharem je svojevremeno izjavljivo da voli slučajevo devojke koje drže do sebe, a kad su se pojavile devojke koje do sebe drže dečka, promenio mišljenje. Isače, a zašta ti služi pešački prelaz? Po njegovom očito da ima na što da troše farbu.
A baš vole mrak mesta za izlaske, mada ja ovde ne bih došao i kad bih dobio pismenu garanciju sindikata vampira Srbije. A sad idemo u jedan hram kulture da vidimo šta se dešava i na tom polju. Urbani seljak i svršeni kamiondžija, Nenad Jezdić. Bogdan Diklić, Omikron trči počasni krug. Ovo je FEDIS, festival drama i serija. Da, znam da znate da čitate, ali ja sam to rekao na ćirilici za srpsko govorno područje. A ovo je dokaz da ne izazivaju pažnju u sedme sile samo gole sise i gola dupeta, već i kultura. A ovo nije Deda Mraz u civilki, već skoro neprepoznatljivi Dragan Mićanović. Dragan je kod nas u posljednje vreme slabije zastupljen, bar što se filma i serija tiče, ali zato se muva po stranim. Snimao je film i sa ovom Selmom Hayek. Sad, ako me pitate koja mu je bila uloga, pa da viče čihu hu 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 i da peva Selma ne nagni se kroz prozor, šta znam bre, tek treba da se emituje. Vidiš, on sad komotno može da igra Vuka Draškovića, a i da ne glumi, samo digne 3 prsta i to je to. Dragana ređe viđemo na malim ekranima, ali Milica Milša i Vladan Savić su konačno dočekali da nam izlaze iz frižidera, zahvaljujući seriji Igra sudbine. Toliko su nam prirasli kardiovaskularnim organima da ćemo sa njima malo proćakulati. Zdravo igrači sudbine, vi kao da ste tek izašli iz serije i kostima. Pre 5 minuta. Ja nisam skinula kostimske cipele, to nisam stigla. Nego prelepi ste nam, kako se osjećate u koži velikih zvezda? Pa divno, prelepo takođe. Hvala. Vladane, znamo da su ti minići važniji, ali ne zapostavljaj nas. Eto, sad završavamo ovu seriju za koju smo dobili nagradu, sad je finiš i po 12-14 sati dnevno radimo, evo, jedva smo stigli, zakasnili smo, niko nas nije dočekao na polju, pa smo malo tužni. A šta smo mi, veverice, a? Hvala vam, ali to je eto, tako je ispalo. Će podignemo, nego prošle godine vaša deca osvojiše nagrade, a sada vi. Da, naša deca su dobila. Kako to, prvo deca pa roditelji? Pa mislim da je to redosled pravi. To treba pitati publiku, zato što nama je ova nagrada utoliko draža što od publike, što nije od žirija, tako da eto, dobili smo informaciju da je 47.266 ljudi glasalo, tako da to je pitanje za publiku. Da, kažu da je to najveće glasanje ikad, tako da smo ponosni, zahvalni, hvala publici, hvala novostima, hvala što nas volite i gledate. Nema na čemu, sapunica nas je održala, njoj zi fala. Eto, jako su na daskama koje život znače, već 30 godina, Milica i Vlada tek sad doživljavaju trenutke prave slave. Idemo na lepše stvari, gde ćeš lepše od Jelene Đokić. Inače, lepu Jelenu je smotao čuveni glumac i osvedočeni lovac na jelene, Svetozar Cvetković. A pošto sam sujeveran, pitam se šta znači kad te svrbi uvo, jel dobijaš nešto? Dragan pusti ovu bradetinu, ove smešne brkove, pa je li ovo festival ili maskembal bre? A evo nam Milice u društvu pravog, privatnog i sopstvenog joj muža, Žarka Jokanovića. A u posljednje vreme filmovi i serije se snimaju na veliko, a kvantitet izrodi i nešto kvaliteta. Pa su ovi festivali baš dobro došli da nam izdvoje žito od kukolja. A gde je dobra serija i filmčić, tu je i naravno Gordan Kičić. Majstorčina glumčina, ako neko pita, glumačka elita. Ovoliko nikog nisam ishvalio za džabe još kad sam se posljednji put video u gledalu. Da Jugoslavija i dalje živi, bar što se kulture tiče, dokazuje nam prisustvo ovogodišnje slavljenice iz Hrvatske, Mije Begović. Njena sestra Ena nije imala sreće da doživi ovakve uspehe, ali Mija je dala sve od sebe da se njeno ime ne zaboravi. Milica i Vladan su konačno u zrelim godinama dočekali da ih narod bira za glumački par godine. Eto, i to je neka igra sudbine. Serija Igra sudbine nije omiljena baš svima, ali sudeći po rejtinzima izgleda da ima dosta onih koji je pljuju, a sve o njoj znaju.
A tu nas čeka jedan urbani seljak, usput i sveži kamionđija, Nenad Jezdić. Iako je važio za fancy dečka i zavodnika, Nenad Jezdić je u ovim srednjim godinama utehu pronašao u selu. Da li zbog boljeg vazduha ili ne znam čega, te nikad nije bolje izgledao, a nikad nije ni bolje glumio. Bravo, Jezdo! Zasluženi aplauz, ali teret slave mora i da se plati. Naprimer, pojavom u lutajuće kamene. Moj Jezdo, saželjevamo slučaj, ali moraš da se malo žrtvuješ. Koliko ti znači ova priznanja? Malo pitanje opšte, ali dobro, nije da je beznačajno, ali nekako nemam poklonički odnos prema nagradama. Izuzetno me raduju, izuzetno se onako, nalaziš se uvek kada dobijaš bilo kakvo priznanje, uvek si u situaciji da ne de Bože samom sebi počneš da laskaš, da se nešto uznosiš i tako dalje. Nekako mi je nagrada ujedno koliko i radost, ujedno mi je nekako povod da se što više vežem za zemlju, da stanem, da se usidrim i da kažem da je to faza, da je to usputna jedna onako prolazna tačka, ali da treba da se ide dalje. Ovaj posao je stalna igra otkrivanja, ovaj posao je stalno razigravanje mašte, stalno traganje, stalno posmatranje, stalno traženje, nalaženje povoda da se inspirišeš i da nešto prepoznaješ kao izrazitost, kao neku karakternost koja bi mogla da bude deo tvog nekog emocionalnog sveta, koji bi mogao da posvedoči. To je nekako uopšte glumački život zapravo. Tako da, eto, ovo je lepo, dobro i značajno, ali ja nekako uvek kažem sebi idemo dalje. Ima još me posla čeka. Lele, ali si opširan i Vučiće bi smorio. A da li postoji neka uloga koju si priželjkivao, a nisi dobio? U pozorištu svakako da, u pozorištu je opus mnogo veći, mnogo izazovniji, u pozorištu svakako da, ali ovo je, posao je naš ovakav kakav je, radi se to što se radi, rade ti ljudi koji rade, da kažem mi koji radimo. Ja sam imao sreću da sam i u vikendu sa Čaletom i u Kamionđijama dobio jednu lepu šansu koju do tada nisam imao, da jedan svoj emotivni svet i ono zaista ono dominantno, emotivno, ranjivo u sebi da mogu da podelim sa publikom kroz, da kažemo, te karaktere koje sam igrao, tog nežnog i robustnog kamionđije i, da kažemo, jednog nepredvidljivog i komplikovanog oca ovom dečaku. Tako da nekako sam i posrećilo, moram reći, i ovaj naš posao je zapravo i celovit, postaje celovit kada se zaista i desete neke srećne okolnosti. Često smo prinuđeni da živimo živote koje nam nametnu ljudi, koje nam nametne javno mnjenje i često i obično mi glumci živimo sudbinu tih i dobijemo tu stigmu glumaca koji su u klišeju nekom svom, ali ja sam radostan što je se onaj moj dijapazon kroz ove dve uloge i raširio u taj jedan emotivni i jedan još sadržajniji, da kažemo, duševni svet. A tebi izgleda žena zabranjuje da pričaš kad si nam se ovoliko otvorio. A na čemu još radiš sem na proizvodnji, a naročito degustaciji domaće rakije? Pa ja sad spremam svoju monodramu i u pozorištu, intenzivno radim u Jugoslavenskom dramskom pozorištu, igram ovaj tekući repertoar i spremam monodramu Knjiga o Milutinu, to bi trebalo, Bože zdravlja, ako se bude kako treba. Ja se nadam da ću u novembru da izađem u Zvezdara teatru ili već u nekom drugom pozorištu, o tom potom vidjet ću još sam u nekim pregovorima gde će se to izvoditi, ali to će da bude onako opet jedna onako posebna, možda čak i ne toliko prolazna tačka u mom životu, jer zaista očekujem mnogo od tog teksta. Mislim da je izuzetno značajan, da je izuzetno važan, da je izuzetno dragoceno da smo se sastali oko tog teksta, Egon Savin i ja. I jedno neizbježno pitanje za tebe kao velikog emotivca, da li si pogledao film Toma, a ako jesi, kakvi su utisci? Nisam ga pogledao, jako su me tvorci filma pozivali više puta, ali nisu mi obaveze dozvolile. Sve je nekako turbulentno, sve je nekako neko jurnjavi, evo i večera sam bio treći na spisku za dodelu nagrada, zato što ću za pola sata biti u kostimu u svom pozorištu, Jugoslavenskom dramskom pozorištu. Hvala vam. Kažu lepše je sa kulturom, ali je još lepše sa muzikom i usput kulturnom.
Tapšu brale ko da je Oskara dobio. Za najbolju mušku epizodnu ulogu u seriji Kosti. Da, posle korone i 5G samo ti kosti ostanu čitave. Ali nema opasnosti ako nosiš masku, a za Bogdana, to jest Mirka, nema opasnosti osim ako se ne spali kod Đenka u maratoncima onomad. Tako da sreća, pa ovo nije nagrada za životno delo, već za sva dela koja nam je podario, a ovo za životno, ma nek dobije tamo negde za 20 godina, polako, ima vremena, mlad je još. Hvala ti Bogdane za sve glume, ali džaba stavljaš te maske, obožavateljke svakako ne mogu ni da ti priđu od toliko žena oko tebe. Uz podsjećanje na seriju Otvorena vrata, mi zatvaramo svoja.